I poštovani gledalci, evo smo ispred biračkog mesta 3/4/6, recimo. Ajmo da vidimo kako protiče glasanje ovde, sada. Izvinite. Dobar dan, već i gotovo mrak. Kako protiče glasanje, ima li izlaznosti? Super, mi smo zadovoljni, trenutno do sada je izašli dosta, nepravilnosti ima koliko hoćeš, sve ne protiče baš kako treba, ali dobro je. Izlaznost, ja mislim da je... Nije baš nešto da kažeš mnogo, ali... Ajde. Kako nije nešto, što fali? Dobro, do sada je izašlo već... 2-3%, ali izašlo? 6. I nije dobro, ne valja. Dobre, mi smo zadovoljni za sada, dobre, sve protiče kako ne treba i dobre, fino, da. Hvala vam. Hvala vama. Ovako bre! Što ćete vi u teretanu? Samo da nas za izbor. Ne, sve u redu. Sve prolazi u najboljem redu, milicija ne treba, ništa ne, sve u najboljem redu. Evo, dragi gledalci, ipak se dešavaju i pravilnosti, dobro sam rekao, pošto vidim da pravilno diže tegove. Ajmo sada mi da vidimo kakva je atmosfera vani. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, baba. Samo malo da proverimo. Dugački imamo ovi prsti, baba, skatit će ovih neko tamo na kutijama. Ajde, tamo. Dobro večer. Ličnu kartu. Jedinka, a? Što je jedinka? Nađem. Ne, gospođo Stojedinka, ne može taj prst, kaži prst. Ja sam se ovaj glasom svake godine. Nije po zakonu, ali ajde. Će da... Znaš zvor, da. Baba, ajde vam do prava. Može. Tu. Pa ništa, ne te čujem, bre. Prijetno, deta. Stojedinka! Dobro, Stojedinka. Što bu toliki broj cipele, tako ti Boga? Ne li, rekao su na televizor da izađemo u što veći broj.